na ovom putovanju kroz Los Angeles videli smo mnoštvo ekstrema. Od ogromnog bogatstva do elementarnog siromaštva. Amerika se doživljava kao obećana zemlja. Amerika je zasnovana na principu efikasnosti, a socijalna pravednost je gurnuta u drugi plan. Amerika se reklamira kao zemlja šansi, što verovatno jeste, ali iza nas se nalaze oni koji su svoju šansu ili nisu iskoristili, ili je najverovatnije nisu imali. I ovo pokazuje da ovaj proces rastućeg siromaštva može ozbiljno da udari na prvi princip, princip efikasnosti. Zašto? Pa možda neki od ovih ljudi koji žive na ulicama imaju potencijal kreativni, ali eto, nisu našli priliku da ga iskoriste. I u tom smislu ovaj je problem tog balansa pravednosti i efikasnosti. Efikasnost je važna, ali pravednost je važna da neko dobije stvarno šansu nešto da uradi.